Poštovani predsedavajući, vi konstantno danas kršite Poslovnik član 108 da se u redu na sednici Narodne skupštine stara predsednik Narodne skupštine. Dakle, onemogućavate predstavnike opozicije da dobiju pravo na repliku, a predstavnicima vlasti, ministru, dajete da govori 5 minuta, iako mu pravo na repliku daje 2 minuta. Svim narodnim poslanicima iz vladajuće većine dajete po najmanje 3 minuta, iako im je pravo po poslovniku 2 minuta. Pa čekajte, šta vi mislite da smo mi ovdje? Zašto ja nosim danas ovaj žuti prsluk? Pa da pokažem protest proti takvog vašeg ponašanja i da vi ne možete više to da radite, da mi to nećemo da vam dozvolimo, da vi ne možete na jedan način da tretirate vladajuću većinu, a na drugi način da tretirate opoziciju, to je nemoguće. Vi morate da poštujete ovaj poslovnik dok je on na snazi i da i date i nama mogućnost da imamo pravo na repliku i da imamo pravo da govorimo o temama koje su aktuelne i da imamo pravo da odgovorimo na sve ove laži i izmišljotine. U tom smislu ja, kolega predsedavajući, imam obavezu ovde da se pozovem na mišljenje Aleksandra Martinovića, koji je rekao da je Srpska napredna stranka na čelu sa Tomislavom Nikolićem i Aleksandrem Vučićem finansirana od tajkuna i mafijaša. Da je Nikolić bio svojevremeno u koaliciji sa Bogoljubom Karićem, čovjekom... Kolega Obradović, možete naravno, samo se, koliko se ja sećam, juče se kolega Martinović zbog tih svojih reči izvinuo i svim poslanicima i članovima Srpske napredne stranke i svim građanima Srbije što je bio u zabludi. E sada, molim vas, kolege, pa to što ste vi rekli sada, kolega Đurišiću, to ipak gospodin Martinović sam može o sebi da govori, a vi ne imate pravo. Jel u redu? E sada, kolega Obradović, ja sam pustio kolege poslanike da pričaju ovde o svemu i svačemu, a najmanje o amandmanima koji su čitani i na dnevnom su redu. Znači, da vas podsjetim, vaš kolega Kostić je govorio o budžetu i razdelu koji se odnosi na dotacije, transfere ili šta već, udruženjima Srba u regionu i dijaspori. To je budžet. Koliko znam, mi sada pričamo o drugom zakonu. Tako da to nije problem. Evo, pustio sam ga ništa, nisam ga prekidao. Vas sam prekinuo zato što ste vi krenuli u replike obrazlažući poslovnik. Vi ste rekli ovako, nama ne date da govorimo šta hoćemo i o aktuelnim temama. Evo, ja vam se sad zahvaljujem u ime kolege Martinovića što je ona aktuelna tema u srpskoj javnosti. Evo, ali ne možete i nemate pravo da u povredi poslovnika govorite o tim stvarima. Ne, on to nije radio. On je to radio u replikama. Nije u povredi poslovnika, kolega. Pa očigledno je da imate neki problem. Žuta boja izgleda mi problem. To je neka zaraza ovde. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o povredi poslovnika ili ne? Nemate vi do 2 minuta, pričali ste minut. Razumeo sam vašu povredu poslovnika, rekao sam vam i odgovorio sam, vaši poslanici se javljaju po amandmanima, a pričaju o svemu i svačemu i niko ih ne prekida. U čemu je onda problem? Opet sam prekršio poslovnik dok sam obrazlagao povredu poslovnika. To je nemoguće. To je, izvinite, nemoguće. Povreda poslovnika, narodni poslanik Marija Njušević, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Vi sve vreme kršite poslovnik član 100. Ako želite da polemišete sa narodnim poslanicima, da pomažete poslanicima Srpske narodne... Koleginice Janjušević, odmah da vam kažem, ja sam dužan kao predsedavajući, sada vas prekidam. Kolega Obradoviću, pa vi mene ne možete da prekidate, a ne ja poslanika koji govori. Znači, prilikom
Prilikom reklamiranja poslovnika koleginice Janjušević, morate da znate da predsedavajući ima obavezu da odgovori narodnom poslaniku na reklamaciju poslovnika i da onda pita da li želi da se izjasne o tome ili ne. Znači, nisam mogao da prekršim član 100, nego sam upravo sprovodio odredbe poslovnika. Po poslovniku, narodni poslanik Marinika Tepić. Gospodine predsedavajući, molim vas da se ne takmičite sa Majom Gojković, koja je juče, kao i vi sada, uporno kršila član 103 ovog poslovnika, koji daje za pravo i obavezu predsedavajućem da obrazloži na ukazanu povredu poslovnika, ali vi to ne činite. Prvo, prekidate poslanike opozicije usred rečenice, uskraćujete im vreme na koje imaju pravo, a ne obrazlažete da li smatrate da ste prekršili ukazanu povredu, odnosno ukazani član ili ne. Vi uporno polemišete sa nama, tumačite šta je ko rekao, dodajete vaše impresije u odnosu na naše... Zahvaljujem, koleginice Tepić. Podsećam vas na obavezu da odgovorim. To se rekao i koleginici Janjušević. Očigledno je da se ovde želi kroz reklamiranje poslovnika da se obustavi rasprava o zakonima. Da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni? Da, naravno. Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Branko Popović. Da li neko želi reč? Uradović, izvolite. Hvala, predsedavajući. Dakle, ja ne znam šta je problem da se citira šta je rekao šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandar Martinović o Srpskoj naprednoj stranci, o vladi Republike Srbije koju čini u većini Srpska napredna stranka, i ne znam zašto je problem da građani Srbije znaju da je on rekao da je reč o stranci koja je od 2008. godine ne dobija ni jednog jedinog dinara iz budžeta Republike Srbije, što je apsolutni dokaz da je SNS stranka koja se finansira na apsolutno nelegalan način, da je finansiraju tajkuni, mafijaši i kriminalci. I da između Borisa i Tome nema nikakve suštinske razlike. To je lice i naličje iste prozapadne, izdajničke i antisrpske politike. Rekao je Aleksandar Martinović o Tomislavu Nikoliću i Aleksandru Vučiću 2 meseca pre nego što je postao član Srpske napredne stranke. I on nama da drži predavanja ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Pa to je moralno skandalozno. Umesto da se pokrije ušima i da izađe iz Narodne skupštine Republike Srbije i da kaže ja nemam pravo da držim nikome predavanja kad sam ovakav preletač, kad sam ovakav prebeg, kad sam ovako izneverio svoju politiku, kad sam se ovako odrekao svih ideala, kome ja drugom da držim predavanja? Idi primaj 5 plata, idi dalje pljačkaj narod i građane Srbije, ali nemoj nam držati predavanja. Dakle, gospodine predsedavajući, suština je zašto mi protestujemo juče i danas ovde. Zato što ne možete da sprečite raspravu o aktuelnim temama i o budžetu. Namerno ste podneli 400 amandmana da ne bi moglo se govori o budžetu. Mislite da sakrijete od građana Srbije pljačku, kako ste smanjili plate, kako ste smanjili penzije, kako ste podigli poreze, takse i akcize, kako ste podigli porez na imovinu, kako ste povećali cenu goriva, kako je najniža cena poljoprivrednih proizvoda u istoriji danas u Srbiji. Hoćemo li malo o tome da pričamo, gospodo naprednjaci? Kolika je cena maline? Slagali ste sve malinare u Srbiji. Svi malinare u Srbiji pozivam na veliki narodni protest u subotu 8. decembra 18 časova u Beogradu na Studentskom platou da krenemo konačno ime da se pobunimo protiv ove vlasti. Vas malinare su najviše opljačkali. Vas seljake su najviše opljačkali. Vas penzionere su najviše opljačkali. Svi na protest u subotu 18 časova Studentski plato u Beogradu da pokažemo ovoj vlasti da ih se ne plašimo. Dosta nam je prebijeni glava. Dosta nam je da nam se dešava ono što se desilo Borku Stefanoviću. Vreme je da se suprotstavimo vašem nasilju, vašoj bahatosti, vašem kriminalu, vašoj korupciji, vašem lopovluku.